gore je prošlo na njih. Dišite. Mi smo najgori sastavni radnici. Dobar dan svima, danas sam došao da primim vakcinu protiv COVID-19 infekcije u cilju sprečavanja pojave infekcije kod sebe, ali i smanjenje mogućnosti infekcije ljudi oko mene. Što se tiče vakcine, ja sam uvek za vakcinu, jer vakcina je u istoriji čovečanstva dokazala da mnoge bolesti su eradicirane, kao što je variola vera, znači više nema, a neke bolesti možemo samo da pročitamo o njima u literaturi, kao što je tetanus, dečja paraliza, veliki kašalj, difterija. Vakcina predstavlja medicinsko sredstvo u primarnoj prevenciji, odnosno znači u sprečavanju nastanka bolesti. Kao i svako medicinsko sredstvo, ono ima željene i neželjene efekte, a na vagi koristi i štete mnogo, mnogo veće koriste. U odnosu na prethodni period, epidemiološka situacija je nešto povoljnija u odnosu na ranije, međutim, to i dalje nije, nema mesta nekom velikom optimizmu, no za oprez. Već dugo pričamo da treba da se poštuju mere, molim građanstvo i sve vaše gledaoce da ih i dalje poštuju. Ono što nam je dalo veoma bitan vetar u leđa, znači dobili smo vakcine kao jedine specifičnu odbranu od ovakvih situacija, odnosno od epidemija. Prošle nedelje počela vakcinacija prema planu koji je izradio Ministarstvo zdravlja, Krizni štab, Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut, najpre zaposlenih i korisnika domova za stare. Zatim je obavljena vakcinacija u opštoj bolnici Sremska Mitrovica, tačnije njenom COVID delu, a ove nedelje počinje i već je počela. I u toku je i vakcinacija zdravstvenih radnika u domovima zdravlja. Znači, najpre onih koji su u neposrednom kontaktu sa obolelim u COVID-u, ali i svih ostalih. Moram reći da se čita vakcinacija, kao što ste i čuli, obavlja prema planu, da nije bilo nikakvih za sada poteškoća, da sistem funkcioniše dobro i da je veće za ono što je primećeno, da je što se građanstva tiče, pa i zdravstvenih radnika, interesovanje za vakcinaciju nešto veće no što smo, verujte, očekivali. Naravno, za zdravstvene radnike je sasvim logično da ove osobe koje su videle i koje rade sa COVID pacijentima imaju potrebu da se zaštite sebe i svoje porodice i svoje pacijente na taj način, a i građanstvo je shvatilo da ova bolest nije laka, ima više kliničkih vidova i da je jako bitno zaštititi sebe, svoju porodicu, samim tim i širu društvenu zajednicu. U domovima za stare je proteklo, kao što rekao, ne samo proteklo je bez ikakvih problema i ne samo na teritoriji grada Sremska Mitrovica, na širom Srema. Vakcinisani su ne samo korisnici, da napomenem, nego i zaposleni i nije bilo nikakvih problema, nije bilo nekih neželjenih reakcija posle vakcinacije. Naravno da se prati kao i za svake godine, za grip, za bilo šta. Vrlo smo zadovoljni tim delom posla i zahvaljujem se ovom prilikom dobrom saradnji domova zdravlja, domova za stare sa Zavodom institutom za javno zdravlje. Nema korona i sve zarazne bolesti ne poznaju granice, ne samo granice opština, no i granice država. Kao što rekoh, iako je u celini epidemiološka situacija povoljnija, ne bih izdvojila gde je bolje, gde je podjednako je ugrožen čitav region, čitava planeta Zemlje ugrožena ovim virusom podjednako. Svi smo u istoj priči, a kažem, virus ne poznaje granice. Bolest, nažalost, ne poznaje granice i to samo pokazuje koliko je bitno da razmišljamo o nekom globalnom planu.